Zdravo, ja sam Jelena i danas se šminkam kuhinskim priborom. Da. Ovaj video sam videla od Lajze Koši, ona se šminkala sa priborom za baštu. I ne znam, svidio mi se klip i htjela sam ja to da uradim i naravno njen link je u deskripciji ako ona nema koristi toga uopšte, ali eto čisto da ne kradim ideje, nego da kažem ovo je njena ideja. Našla sam neku skrnavu šminku koju imam, koju ću koristim i da, zato što mi se ne troši moja lepa šminka. Ja se nadam neće izgledati bukvalno odvratno kad zabacim kosu. I da, ovo mi je već prljavo. Dobro. Tamo, nijem ovdje ogledalca da se vidim, bolje se ne vidim, ali okej. Ovaj puder inače koristim, ali s tim da je dosta jeftin, da koristim i sad. Dobro. Ono kad ti kažu da mažeš lopatom puder, šta? Ne. Sjećam se u ovoj osnovnoj školi, to nam je bila najveća moguća uvreda. Stavljaš puder lopatom. Ne. Stavljam onim za vađenje torte. Velika je razlika, dečko. Samo čeka komentare, jel meni se ovo gadi? I meni se gadi, rođače, i meni se gadi. Pa ko me pita da li mi se gadi? Ne do bog da vam ja kuvam posle ovoga. Šalim se. Iskreno, birala sam pribor koji nikad ne koristim. Mislim, ne baš nikad, ali ono. Da mogu, ako mi se bude gadilo da ga perem, samo da ga frknem. Znate šta, lako one beauty blogerke se šminkaju pravim priborom. Morphe, Trio 1, brush i ne znam kakvim beauty blenderima. Brate, ovo je umeće, znaš. Kako prođem, bojim se sebi ne iskopam oko. Znate šta bi bio pravi izazov što bi mogla da uradim za... Ne bih radila ni za 200k, za 300k specijal. Da se našminkam kuhinskim priborom i da idem na faks tako. Kako ste vi, šta radite? Ne čujem vas, morate glasnije. Pročitala sam neki komentar da kad god ja kažem u klipu zdravo, ja sam Jelena, da dečko kaže zdravo, ja sam Marko. I to je bilo toliko smiješno. Moram da pozdravim Marko ovim putem, zato što sam se kidala na to. Hvala Marko što se me nasmejao. Znate kako da ne mrzelo da krenem da snimam ovo? Zato što tipa, sama sam, znači da ste vi tu, pa ajde, da mi bude zanimljivo da imam, znam za koga snimam, ali ovako si ja sama pred kamerom i uopšte se ne vidim. Pa ja sam mogla da napravim live. Ja sam debilčina. Ajde ovako, ako ovaj klip dostigne 15.000 lajkova, pravim live gde se šminkam pred vama kuhinskim priborom ili nečim što vi odaberete. Ja bolje od ovoga ne umem. Plus nemam vremena da dolazi sestri i drugarica u roku od odmah. A ja sam tipa... Zdravo! Ja sam njena sestra, drago mi je. Dobro, dalje. Našla sam neki Physicians Formula bronzer. S tim da... U početku nećemo koristiti jer je za luzere. Mi ćemo koristimo... Ima ovako lepu sličicu gdje piše Paris i bilo je tako slatko, šteta što ćemo da ga... Pa, jaka linija. Ne mogu se pohvaliti da je bolje ovako. Brate, jel vi nešto vidite? Imam oči kao da radim uzaludno. Ne. Ovo neću da gledam, ovo ćete vi da gledate kako radim. Po osjećaju. Brate, vidim se crte opet. Ja mislim da sam lepa sad. Dalje. Znašte kako, što najgore, ako se ništa ne vidi na ovom snimku što sad radim, ja ću morat ponovno snimam. Ok, ovo je neka naked fikara. Ne, brend sam ne pravo iskoristila za ovo. Jesam li ti sad lepa? Savršeno. Dalje. Šta? Kako da zaboravim? Obrve! Ja inače nikad ni ne koristim ne za luzere pribor, ovo je inače prljavo, okej, nego za profesionalca pribor. Okej, ovo je inače sestrino. Jesam i ja kupila, ali je sestrino. Sad vidite šta radim. Ne, već sam ga zeznula. Dugo mi je i trebalo. Ali, znate kako, za vašu informaciju, ja u životu nisam crtala obrve. Brate, izuzev toga što sam apsolutno antitalenat i što pravim ovo kuhinskim priborom i što ne izgleda uopšte lepo, ovo nije toliko loše. Neke moje drugarice ovako već crtaju obrve i budu kao full sam riba. Znate, nekad se zabrinem. Kad postavim ovakve stvari na YouTube, kako ću ja sudam? Ali, onda se setim, a nema veze, bedak. Živjet ću sa psom. A znate što je jadno? Što se ja stvarno trudim. Ja se stvarno trudim. Pa evo, kakve su ove druge boje i zašto ja nisam koristila ni jednu od drugih boja? Ne. Što bi se reklo, na nepristojan način, zasp***li smo.
Imala sam predispozicije za dobar make-up look, ali, nažalost, to nam se nije obistinilo. Znate kako? Lepota je iznutra. Dalje. Šta biste mogli ovim da nanesem senku? Vidjet ćemo. Čakaj, ne mogu time nanesti senku. Čime mogu da nanesem senku da mi ne iskopa oko kompletno? Morat ću ovim. Znate šta reći fora što ja ne vidim na ovom gledalcu? Ju, pa čekaj, imam ovdje gledalcu, ja sam kreten. Toliko ga koristim. Ja, vidite? Ovo već može... Ne da prođe, ali može se šminka. Znate šta bi ja voljela? Sve one devojčice što se lepo šminkaju na YouTube-u, voljela bih da se šminkaju ovim. Da li želite da izazovete neke vaše omiljene YouTuberke da se šminkaju kuhinskim priborom? Realno. To bi bilo baš interesantno. Inače, ne morate mi slati one poruke tipa ovaj te kopira za decu sa Snapchata. Stvarno ljudi, to nisam ja izmislila, imate toga koliko hoćete na stranoj sceni. Jer sam ja to prva krenula ovde, ali jednostavno ne možemo da gledamo da radimo nešto što baš niko drugi ne radi jer prokleto onda ne bi imali content, tako da opušteno, naravno se ne ljutim Ok, on mi je bio base. Vidite što sam joj radila, joj, jadnica. A znate da sam voljela ovu senku dok sam bila jadara koja nema normalnu šminku. Naravno, ako ste vi jadara koja nema normalnu šminku, razumem vas. Ok, dalje. Ja bih pink. Ovako izgleda kada živi život na ivici. Inače, hvala što ste mi toliko podržali onaj klip prošli, valjda je prošli, gde vam pričam o glupim stvarima koje svi radimo, ali niko ne želi da prizna. Iz razloga što mi stvarno znači, kad se potrudim za skeč, to sam komentarisala, nikad mi ne uspe nešto preterano dobro odmah, ok, uspeo nekad, ali retko. I sad sam bila tako srećna kad sam videla, ali čitala sam, bukvalno su svi komentari bili tako pozitivni, kao kako si hrabra što se ovo priznala, baš mi je drago. Bila sam pročitala jedan komentar kao, razumem kao sve, ali kao žensko si treba imati kulturu. A šta to treba da znači? Što si ti muško, ti možeš da prdiš i da smrdiš, a mi ne možemo. Šalim se, mi prdimo duge, to svi znaju. A samo se zabredem, zato kad treba na festivalu da vidim drugi youtubere i kao, šta li misle o meni, znaš, nije ti sve jedno zato što se ne baviš šminkom, nego se javno, neće kažem blamiraš, ali realno znamo da si ja dosta blamiram. I da mi nije strano, tako da nekako malo, čudan je osjećaj, tipa znam kada krenu predavnom da gledaju moje klipove, a meni neprijatno, će se roknem. Ali ne bi trebalo da bude, realno, da vam se sviđa moj content, a? Završili smo senku već, ali moramo da imamo i ovdje smoky eye, tako da, neku brown. Što nisam vezala kosu, a da zašto izgledam kao debil u repu? A te šta će biti mnogo krivo? Ako ja provolim da se meni ove senke zapravo sviđaju, a ovo im radim. Sonia i ja smo baš komentarisali kako se naša scena mnogo poboljšala. Znate li vi šta je ranije bilo 10.000 lajkova? Bilo je nezamislivo, a sad onako da izbacim klip i da mi onako dostignem bez problema 10.000 lajkova, bilo je tipa šta? Tek sam u posljednje vrijeme postala aktivna i iskreno, moram da vam priznam zašto je to. Naravno da je zbog vas i vaše podrške, zato što jednostavno počela sam da uživam u snimanju klipova. Jedno vreme me baš mrzelo zato što nekako ne znam, nisam očekivala da dobijem rezultat koji sam želela. I onda jednostavno mi je bilo mrsko baš da snimam i vidi se po mojim klipovima da mi je low quality. Ali nekako kako ste krenuli, više me podržavate, nekako sam dobila veću motivaciju. Eto, počevši od dece sa Snapchata, iako je to bukvalno najlakša stvar koju mogu da namestim, nekako ste mi dali toliko motivacije da krenem i sa kvalitetnijim klipovima, da kažemo. Ali naravno, naše dete sa Snapchata nikud ne beže, zato što mi je toliko drago što sam počela taj serijal na Balkanu, toliko mi je drago. I mnogo vam se sviđa što... Upropastili smo. Što mi je opet drago, zato što ne snimam džabe, nego snimam za vas, smo ga popravili. Ja posle mature. Ljudi, ja očekujem neki like, share, subscribe posle ovoga, vidite da bukvalno kopam sebi oko. Da biste mi činili uslugu da me zapratite na Instagramu Black of Sky. Ok, napokon sam lepa. Ali, i dalje nije gotovo. Imamo eyeliner. Znate da ja ne znam da koristim eyeliner, fun fact. A čime sad? Ovim. Ispade mi eyeliner, sad ćemo pokušamo. Možda bude okej. Kaže osoba koja u životu ne stavlja eyeliner zato što ne zna. Ne, neće da nam stane. Pa napravila se mala crta, ne vidite jer je minijaturna. Ali napravila se, verite mi na reč, ja vas ne lažem. Vidite vi malu crtu, jel vidite ovdje malu crtu? Napravila se. Evo, promašila sam šipku, ali evo je. To je to, to je cat eye, ako niste znali. Na ovom oku neće. Evo ga. Napokon sam spremna. Dobro.
Zamislite, odete na prvi dejt ovako. Highlight, zaboravila sam, bože. Ruža Rukić bi me ubila. Šta ćemo da uradimo? Stavit ćemo na... Jesam li lepa sad, mama? Jesam li lepa sad? Iskreno, ko bi mogu da me odbije? Ja ne bih. Ja bih bila tipa ova lekoša što dominira. Nisam toliko loše izgledala svoje druge strane. Čekaj, sad ću se potrudim. Spremna sam za svoj roze helikopter. Okej, dalje. Volim što se šminkam i kažem, okej, dalje. A nije toliko loše, moram da vam priznam. Čekajte. Ovo je ne samo ne dobra ideja, nego je vrlo opasno. Ti podemo u hitnu, kako ste iskopali sebi oko? Pa ne znam! Bora me na donje trepavce. Znate da mi nije sve jedno, mi verujete? Gotovo. Dalje! Imam još jednu stvar da potpunim ovaj make-up look. A to je, naravno, ruž. Ja ću ovo da pojedem. Znate se i usne. I ja se nadam da se vama svida ovaj klip. Šta mislite o mom make-up looku? Iskreno mogu kažem da sam vidjela devojčice stvarno ovako šminkaju. Tako da, ne znam, komentarišite mi da li biste želeli još jedan ovakav klip i s čime se šminkam. I ako dođemo do 15.000 lajkova, znači live ću da vam se šminkam sa nekim priborom za kuvanje ili za sport ili za, ne znam, nije bitno. Pratite me na Instagramu, molim vas, mislim da sam zaslužila. Mislim, ja sam zaslužila. Šalim se, naravno, ako želite. Komentarišite mi što želite u sledećem klipu da radim i mi se vidimo u sledećem klipu.